Vidio. E sad ima neki, ovaj, ali ne ima. Evo nas u osnovnoj školi Radoje Domanović. Tu smo nekad iskakali. Tu smo iskakali. Drvo, drvo poraslo, bilo malo neko. Čoveč. Ali najlepša škola. Najlepša škola ikada, evo, najlepša, 28. blok. I Joca Domar, legenda, od 74. godine u... Ovo mora na YouTube da stavimo, ovo su bile neke učionici tipske, znači u kojima smo mi boravili. Eto, to je to. Evo sam ja pravio, tu su menjao sa vrata za plahari. Aha, to je novije. Možete zatvoriti, može. Znači, osnovna škola Radoje Domanović, blok 28 i legenda Joca Domar i dalje u punoj snazi, 70 i... 75. 75. Svaka čast.